Uveliko je počelo snimanje, kakva je atmosfera? U najavi smo već mogli da vidimo da ćemo moći da očekujemo svašta nešto novo i zanimljivo. Da, fantastična atmosfera. Ovaj prvi deo je malo onako, ajde da kažem, pod navodnicima običniji, dosadniji, zato što sada tek svako od nas bira svoje pulene kandidate sa kojima ćemo ostatak godine raditi, vedriti i oblačiti. Da li si ti već našao nekog svog kandidata da ima, kako ti kažeš, ceo paket i izgled i pevanje? Ja sam nekoliko izabrala, nisu ceo paket i nadam se da će se desiti, zato što je velika, velika kriza talenata, kao da se zvezde više ne rađaju, ne znam šta je ovo, ali uvek nešto fali, ali pokušat ću da nadomestim to nekim trudom, radom sa njima i učenjem svega onoga što sam ja za 25 godina naučila u ovom poslu. Kada si ti bila na početku karijere? Samo još jedno dodam, ali zvezda se rađa. Znači, džabe, mi učimo, a ako neko nije rođen da bude zvezda, neće biti zvezda i to je to, džabe. Kada si ti bila na početku karijere, koji od afirmisanih pevača tebi rekao ti ćeš biti zvezda, uspećeš, a ko je bio onaj ko je imao neke negativne kritike na račun tvog pevanja i izgleda? Ja se sjećam da mi je Ceca rekla da nikad neće biti zvezda u jednom studiju. Tačnije mom producentu, Braj, sećam se da dobro pevam, ali da sam debela i da nikad neće biti zvezda, to se z***a. A svi ostali su manje više vidjeli, to se vidi. Kad je neko rođen da bude zvezda, to se vidi. To sija. Poznata dizajnerka obuće Jessica Rich je objavila tvoju sliku, nedugo zatim objavila je sliku J.Lo, znači ti sada pariraš svetskim zvezdama i rame uz rame si sa njima. Pa Jessica Rich je manje više počela prvo sa mnom, pa je došla do J.Lo, tako da smo Jessica i ja stare drugarice godinama unazad, mi sarađujemo, ja nosim njenu obuću i reklamiram je, promovišem je, da bi ona upravo došla do J.Lo i do porodice Kardashian, Jenner i tako, do kojih je došla i to je velika stvar, big deal u Americi i ona je divna osoba, ja bih voljela da ona uskoro i posjeti Srbiju, izrazila je želju. Inače, mnogi američki i evropski dizajneri, stilisti, poznati i tako dalje, mene prate, komuniciramo, imaju veliku želju da dođu u Srbiju, da vide šta se to ovde dešava, pošto sudeći po mom Instagramu, oni misle da je ovde raj na zemlji.